Pozdrav svima, jeste mi dobro? Pozdrav ekipa. Čekamo malo ljudi da se skupim. Šeramo live ljudi. Hvala puno. Hvala vam drugari. Hvala puno. Dobro sam ljudi. Super sam. Evo, preko malo da se upalim, da se družimo. Da vidim kako ste, šta radite. Malo pre zaspala. Cijel dan se igrala, zezala, pravila haos. Malo pre zaspala. Pozdrav svima. Dobro smo svi, hvala Bogu. Kako ste vi drugari? Jeste mi dobro? Hvala puno ljudi. I vi meni nedostajete, ali eto, sad ćemo se družiti ponekada. Kad imam vremena, uvek ću se upaliti da pročiskam malo sa vama. Hvala vam puno. Mada smo imali neko dešavanje malo pre, ali dobro je. Neki blagi šok sam doživjela. Pozdrav drugari. Kako ste mi vi? Hvala vam puno. Evo, prijavili me. Kad pre. Hajde drugari malo da tapkamo, da šeramo live, da ćaskamo. Slobodno ti. Šta to? Da, zbog nogu, upravo ste. Zbog nogu. Hvala Olivere. Hvala puno. Hvala vam puno drugari, eto gledamo se u Eliti 9. Znam da sam vam sve iznenadila, ali i samu sebe sam. Op. Ma ne, nisam, ma šta vam je? Šta? Da vidimo s kim ćemo da odigramo koji meč. Da, sutra je 15. mjeseci. Ti si me našla sad, samo što se tu pala nema sekunda. Pa nisam se ni ja palila 100 godina. Naru. Hoćeš mi doći posla? Dođi. Nemam niku, pa šta ću s 4 čoveka da igram nego ajde. Šta ima, Anči? Nema ništa, evo, upalila se malo, nešto mi zatrkira, neće telefon da mi se puni, čuje se duplo, ne znam ni ja šta, rekao daj da se restartujem, ja sad se restartova. Kako je na moru? Vrh. Kako možeš biti na moru? To najjače. Ti? God. Spremaš li se? Da još. Ljudi, ajmo, trebaju nam ružice. Let's go, tapkamo, šeramo live, ruže nam trebaju. Ne znam ko si, ali znam gdje si. Čuš, ne znam ko si, prati 0 ljudi, njega prati 0 ljudi. Šta je ovo? Pozdrav svima ljudi. Ruže. Hvala TikTok portal. Totalno sam se odvikla. Dajte ruže, ajmo speed. Evo, kako se nisam palila mjesec i po dana, ko da nisam godinu. Ajde konačno. Ljudi, tapkamo, šeramo live i ružice nam trebaju. Let's go. Da mi izbaciš reklamu za big match. Pošaljem. 4 ruže nam trebaju, ljudi, slijepi. Hvala ti, Kika. Ili fibula je prevara. Drama oko fibule ne prestaje. Još 2 ruže, ljudi, još jedna. Bravo ekipo, bravo, hvala vam.